Što da ne? Ovo je kuvaro, podrška, najveća ovde. Mi smo tri, ja sve, timski, to timski. Znači, kad kažem u jedini, mislim u blažini. Ono na što stavljam akcenat večeras, to je na pepe sos, odgovorno tvrdi da takav mi ste jeli. Da je voda ste jeli, tvrdi da ne. To će ovo što ne poste da potrebuje. Hvala. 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 Ovo su bi, ovo je terijaki. Samo pratimo terijaki na sve. Samo. Ovde i ovde. Ide mix. Gospodin jede losos i dama. Mi da otrenirajući njih sve. Mogu prvo losos. Hvala vam na ovom jedinstvenom ugođaju. Hvala, hvala. Što kažu, gastronomskom i čulnom, i vidnom. Ja se vidim, ali dame, prvo. Samo to, samo te. Pogledaj bolju. Ne znam da ona mi kad ispo ovakav isti. Ovo je nevro. Bravo. Da, svude je jedna, ovo da se... Posle 5 godina iskustva sam stekao, sam nisam gdje. Kupo bi bilo ja da kažem da nikad nikolo. Iskreno. Teško je samo, ovo kao sam rekao. Znate, jedan zbog istoranom, onda se posliči paži. Baš mu se trudi. Svaki iskreno ste i jača stranca. Baš smo počestvovali, vidi, ovo je stvarno... Moram da vam kažem da imamo strašan povod, tako da sve se postavlja. Ja sam čuo, ali nekako nije učinio. I mnogo mi je drago, je želim da čestitam. Hvala. Da će Bog, da sve bude kako treba. Da će Bog. Sve što Boga, to je sveto. Kome da čestitamo? Evo, ovo je. Prvo uspje.